Gospodine Aleksiću, znali smo da će biti ovo najteži meč do sada. Ekipa Radana dobro ukomponovana. Očigledno da su ljudi koji su pravili ovaj tim znali šta hoće po pozicijama, napravili jednu čvrstu, snažnu, profesionalnu ekipu koja se ovde pokazala u dobrom svetlu, no bez obzira na to, Radnički imao pobedu u rukama. Imao je pobedu u rukama, međutim, bilo je tu nepredviđenih stvari, ne idu stvari uvek onako kako očekujete i kako postavite. Prvo imali smo kod 2-1 za nas situaciju da utakmicu rešimo istog jednog kontranapada kad smo imali čistu situaciju i promašaj, odnosno odbranu njihovog golmana. Čirić. Da, Čirićevu priliku. Posle toga, posle izvršene treće izmene, povredio se Marko Mančić, još jedna neplanirana stvar da praktično poslednjih 10 minuta igramo sa igračem manje na terenu. Nije bilo nikakvih drugih rešenja nego da se proba da se sačuva to što jeste. Ja kažem, mogao je taj njihov poslednji šut je mogao da završi i preko gola i u bloku onoliko igrača odbrambenih, međutim lopta je išla upravo tamo gde je jedino i mogla da prođe. Takve stvari se u fudbalu dešavaju. Rekli bi to što sam rekao na početku, da su nekako bili borbeni fudbaleri iz Lebana u nekim situacijama mnogo profesionalniji od nekih naših igrača. Verovatno bismo i mi se tako ponašali na njihovom terenu, jer derbi je takva utakmica gde su oni u toj utakmici mogli samo da dobiju, a naša ekipa je pod velikim pritiskom još od prvog kola, pogotovo posle one utakmice gde smo ovde pobedili Kopaonika. Praktično smo pod najvećim pritiskom bili posle te dve pobede, a onda je došao i car Konstantin, a onda posle car Konstantina na svu tu situaciju je došao i ovaj derbi gde se videlo da igrači osjećaju preveliku odgovornost, čak onoliku odgovornost koja prelazi u neku alibi igru, sve dok se kad se tako igra, onda tu nema prave sigurnosti i ne može se doći do neke ubedljivije igre protiv ovakvog protivnika. Ja sam odlučio u ovom prvenstvu da ne komentarišem suđenje, ali 7 žutih kartona pokazanih fudbalerima Radničkog, rekao bih da je suđenje odgovaralo načinu igre Radana iz Lebana. Upravo tako, da li su se oni prilagodili suđenju ili je suđenje bilo takvo kako njima odgovara. U principu ne bih ni ja, kada smo već došli dotle, ne bih ni ja komentarisao tako. Ali su to činjenice. U principu moglo je to možda da se ima drugačiji kriterijum, da se kriterijum prilagodi ovakvom derbiju, jer je zaočekivati bilo da se tako igra. Mnogo kartona, mi smo na prethodne 3 utakmice dobili na svakoj po 1, danas 7, to je već previše i mislim da je možda, naravno, sve su to situacije gde mi nismo oštećeni u nekim bitnim detaljima. Ali se lakše igra uz takvo suđenje? Naravno, lakše se igra kad se na strani ima takvo suđenje. Mi smo probali da nekim ritmom i nekim našim potezima, nekom kontakt igrom dobijemo upravo ono što nam treba u ovakvoj utakmici. Međutim, na samom početku, čini mi se, prvi karton smo dobili u drugom minutu. Ja se ne sećam da je nekad neka ekipa igrala neku utakmicu na strani gde će domaćin da dobije karton odmah na samom startu. I to odmah pravi problem. To su ključni igrači u odbrani koji već od samog starta onda moraju da koriguju način igranja. Jedino to, ponovo kažem, da ne možemo da se žalimo previše na suđenje. Naučili smo i na to, naučit ćemo nadalje i na takvo suđenje. Možda se samo treba bolje prilagoditi svemu tome.